se. Se ganaje ne možete uvijek. Samo je ovdje, pa neko se ne smiju predavzati. Znači, neka je sloboda ne štati je iri, pa rekao što ne. Ajde. Znaš šta se ja bojim? To će nekada da se desi. Jedan se ne da Bože nešto. Znači, ja to koji rade, pokačujem sve. Znači, stvarno ću se zauzeti bolnik. Kada ovom grada nije uvijek. Zdravo, zdravo. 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 Se intervjuiraju i voli trubo. On namjerno sa zrukutu sajmom. On nas ne stavlje, brate.